Pevačica Lepa Lukić ne krije da je teško kada dođu praznici. Kraljica narodne muzike Lepa Lukić ne raduje se praznicima kao sav ostali svet jer je, kako u razgovoru za pomenuti portal priznaje, tada veoma usamljena. Proslavljena pevačica nema muži, deca, naslednici njenog bratanca i snaje sa kojima je obično delila prazničnu radnost, kako kaže, već su odrasli pa više ni njima ne sprema razniđe konije kao ranijih godina. Ona se prisetila je kako je nekada, kada je bila mala, izgledala proslava Badnjeg dana i Božića, kada je njena kuća bila puna smeha, pesme, ljudi i svega onoga čime su praznici bili obojeni. Šta ću ja u ovim godinama da proslavljam Božić, nemam unučiće i decu, pa da sa njima proslavljam? Šta ću ja sama da proslavljam? Ne spremam ni darove, bratanci su veliki ljudi, 30 i 28 godina, ja njima ne dajem poklone i bez Božića. Samo sada ne idem u selo, hladno je. Poslednji put sam bila za Vaskrs, kad je hladno, ne odlazim tamo. Badnje veče je postima na Božić, odem kod prijateljica ili one dođu kod mene. Obeležim uz Badnjak, ali ništa sad specijalno, zato što sam sama. Česnicu ne mesim, ne znam to, kada imate decu i unučiće, onda se mesi česnica. Šta ću ja sama da mesim česnicu, da nađem paru kad znam gde sam je stavila, rekla Lepa i priznala da sada ne posti kao u mladosti.